Treba mu posle toga, posle njegovog švalera, Koji švaler? Jaka to je koča? Gdje ga, evo ga. To je taj nosolja. Ta long dong. Long Mon. evo ga, koča, To je taj koča. to je taj, Piši kljama auf. švaleraš, to je taj Evo ga. To? Moj muž je veći od mene. Ja, pa i on ništa da dao, vidiš To tako. je dosta. 2 dinara. On je radio i zaradio se 2 dinara. Za početak. Ja bre, čekaj bre. časta za druge stvari, Natali, daj hajde da ga ja sam snimam ja dobaj. malo. za one druge stvari. Mirko, dugačak je dan. Čekaj. Idi bre u džavole, idi. Bre, Savor, ti si bezobrazni.